Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i u današnjem videu ćemo da istražimo ovaj svetionik ovde, jer ljudi kažu da će on da oživi. Pojma nemam kako, pojma nemam zašto, ali valjda će to da se desi uskoro. Rekli su ako neko dugo bude na ovom području blizu njega, on jednostavno oživi, poludi i kreće da ubije. Sada ne znam da li je to istina ili ne. Tako da, ljudi, ajde mi da sedim ovde, da se sakrijemo negde, da gledamo ovaj svetionik i da čekamo da se desi nešto, ako se uopšte nešto bude desilo. E, imamo... O, razbili smo brodić. Jel možemo odavde nekako da gledamo svetionik? Ne možemo. A, upade ja u vodu. Ne znam koliko trebamo dugo da čekamo, ne znam ni da li je to istina. Ju, gledajte, kontejner, našao sam mesto gde ću da gledam. Gledam, mogu da izađem. Našao sam mesto gde ću da gledam ovaj svetionik iz kontejnera. Evo, prvi put ste ovo videli, prvi put ste ovo čuli. Tako da, eto. Sada ćemo iz kontejnera da gledamo ovaj svetionik, da vidimo da li će stvarno da oživi. Nećemo, šalim se. Ne znam, samo ćemo da trčimo unaokolo, nemam pojma šta drugo da radimo. Možda bi bilo ovde bolje, jer ovde je kao bliže ili šta već. Da ga... Šta? Jub, je li ovo opet ona sekta? Dobre, ovo je opet ona sekta. Ova se ubila. Jub, odakle oni dolaze? Je li oni hoće da... Oni hoće sigurno da zarobe ovaj svetionik ili da ga... Jo, gledajte ovo. Gledajte vi ovo. Šta si ti? Gledaj ti ovo. Ajde, doviđenja. Dobro, pa brzo umire. Na šta ličiš? O, nestade. O, idi bre, ovaj mali, gledajte ga. Lele, što je jeziv. Dobro, pa imam neograničeno metkova, tako da... Doviđenja, sekto. Odakle vi dolazite, nemam pojma. Ajde, doviđenja. Lele, samo se stvaraju. Ma, tačno znaju. Lele, šta se ovo čuje? Ju, gledajte ih. Ajde, doviđenja, ti doviđenja, ti sa motornom testerom. Ajde, umri više, dobre. Lele, kukče. Ništa, ljudi, izgleda su i oni došli po ovaj svetionik. Morat ćemo nekako da... Ne znam, sigurno hoće da ga zarobe zbog neke moći ili nešto. Zato moramo... Gledajte kako trče ka meni. Gledajte kako trče ka meni. Ne želim da imam posla sa njima sada. Ajde, doviđenja. Dobro, gotovi. Ne, znate šta? Ajde, ubit ćemo ih sve. To je to. Nema ih više. Valjda. Ne znam odakle su došli. Odavde. Ali odavde nema više ništa. U, ali ima na parkingu, boga mi. Gledajte koliko ih je. Znate šta? Ja imam rocket launcher, tako da... Jel može nešto rocket launcher da im uradi ili ne? Boga mi, ne može. Boga mi je bolja puška. A, kako da ne, bolje rocket launcher od svih. Gledajte, sve sam ih pobio sa rocket launcherom, nisam ovog. Jel će da umre? Neće ni ovaj. Zašto im toliko dugo treba da umru? Dobro, gotovo je. Sekta je gotova, sada čekamo samo onaj svetionik da oživi. Možda ako pucam nekoliko raketa na njega, možda će da oživi, a ne stiže do njega, jel da? Mislim da... Jeste bre, stiglo je do njega, vidite. Stiglo je do njega jer ima ove sad... Kao da ga udarila raketa. Šta svetli... Jel to onaj svetionik? To svetli onaj svetionik? Ne bre, jednoga tamo onaj... Svetionik... Ovo je dru... Ju... O, neko me puca! Ja ovde opet ona sekta! Ali vidite onaj svetionik? Onaj svetionik je oživio, ali nije to ovaj, ovo je neki drugi. Pogledajte vi ovo kako svetli. Ju, jel mogu da... Čekajte. Jel ova sekta hoće da ga napadne? Gde ta se... Ju, i oni ga gledaju. Beži od njih. Brzo idemo da ih navedemo na ovog. Gledajte ga. Šta je ovo? Evo ti rakete. Šta je ovo? Ju, što je... Jezivo ovo stvorenje. Gledajte ga. Ovo je taj ukleti svetionik. Ajde, doviđenje. Jao, da li sam ubio samog sebe?
Da li ja mogu uopšte da ga ubijem sa ovom običnom puškom, ne bih rekao. On ništa i ne radi, on samo popio se na zgradu koliko ja vidim. Jel će da me napadne možda? Ouuu, brate, napao me. Gledajte ovo! Šta? Šta je uradio? Lele, ubit će me. Brzo moramo da bežimo, moramo da bežimo. Jer će ovaj da me ubije. Nema ništa, ne mogu ništa sa ovim, sa ovom puškom. Moramo nekako da dođemo bliže. I valja tako, možemo da ga ubijemo. Ovdje je opet ona sekta, jel normalno ovo? Što ga ne na... Ja, ubit će me. O, ne, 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 gledajte šta radi ovaj sveti, oni hoće da me ubije, juri me. Juri me, ali ne može kroz zgradu da me ubije. Ja, gdje da bežim ja? Gdje da bežim ja? Lele, skače! Ju, šta radi to? O, opasno je, poludeo, ne sme da me vidi, ne sme da me vidi. Polako. O, mislim da me video. O, šta radi to, skače. O, lele, zapalio je ceo grad. Da, ubio me i gledajte šta je uradio od grada. Možda će ovo da ga ubije. Lele, što skače. Gledajte, zapalio je celu kuću, zgradu. Ajde, dođe ovamo sada. Ubio sam ga. Ubio sam ga. Jel moguće ovo, ali me je zapalio. Gledajte šta je uradio on. Konačno. Jel, nije toliko... Nije mu toliko trebalo koliko sam mislio da će da mu treba. Zašto su... Gledajte ovi ko... Da, naravno. Kako je moguće da je još uvek živ ovaj svetionik? On ubija sektu, jel da? Nadam se da ih ubija. Ne, ne ubija ih. Ali gledajte gdje je sad, on je ispod zemlje, smanjio se. Moramo brzo da vidimo šta se dešava. Moramo brzo. Ne, ja ću da umrem, ja ću da umrem. Jel moguće ovo, umreću od vatre? Nema veze, imam auto. Valjda ćemo brže da stignemo do tamo. Taman da vidimo da vozimo kroz ove tunele malo jer nikad nismo to radili. I da, ja sam se moramo što pre da stignemo jer ovo, ovaj svetionik ima da uništi ceo grad. Možda da ga pregazimo ako to uopšte možemo da uradimo, a možda i ne. Samo ćemo da uništimo auto, ja mislim. Ovo polako ovde, dobro. E, imamo most, samo kako da se popnemo na ovaj most. Jel, možemo nekako ovde? Jel, možemo? Da, možemo ovde. I stigli smo direktno do tog svetionika, jel da? E, mi ćemo ovdje da parkiramo auto taman. On izgleda baš tu. On će da zapali ceo grad, verovatno. Te sekta, mislim da ih je on sve... Gledajte ga! O, evo ti rakete ove vanzemaljske. Ju, nikako da ga pogodi. Vidite koliko se smanjio. Ajde, pucaj ga, pucaj ga. Šta on to... Gotov je. E, sada je sigurno gotov, ali šta je on radio? Koga je on ubio? Nemam pojma. Bože, šta se desilo ovdje, ja ne znam. Da, izgleda da je to to od onog svetionika. Ovaj izgleda u redu svetionik, nego ne znam zašto... Zašto se taj drugi stvorio. Kao da sam čuo neku muziku ovdje. Ili nešto. Kao da čujem neku muziku, nešto. Neki zvižduk. Šta je ovo, bre? Šta je ovo? Šta... Ne, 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 ne!